Šarenilo dečije mašte i stvaralaštva na Šarenijadi u osnovnoj školi 8. septembar. Staklene čaše smo ukrasili za saksije sa cvećama. Tegle i jedan venac i čaša. Stvaramo kreaciju i možemo da se družimo zajedno. Šta si lepo ti napravila ovoga puta? Mi smo sa odeljenjem pravili, sadili smo žito, a kod kuće sam sa majkom pravila medenjake. I hoće li biti kupaca, šta misliš? Mislim da hoće. Kupaca je bilo, među njima su bili vršnjaci, roditelji, bake, deke, ali i drugi zainteresovani građani. Ovo je 13. manifestacija u poslednjih 15 godina koja se nije organizovala jedino u jeku epidemije COVID-a, ali uvek se održava u susret Uskrsu. Mogu reći da su deca kao i prethodnih godina rado učestvovala u izradi ovih predmeta koje smo mi osmislili kako će sve to da izgleda. Roditelji su nam veliki partneri koji su sve ovo podržali i nadam se da će sve ovako ostati i u budući. U pripremi i realizaciji manifestacije uključena je praktično cela škola, navodi direktorka. Ovo je zapravo razvijanje preduzetničkog duha kod učenika, međusobne saradnje, međuodeljenske saradnje, razvijanje odgovornosti, pripadnosti samoj školi. Imamo svečano otvaranje gde tradicionalno godinama pored hora imamo i forum teatar. To su predstave, specifične predstave na temu nasilja u školi. Ono što je novina od ove godine to je da su se uključili informatičari. Imamo prikaz drona i robota u nastavi. To je, dodaje, izazvalo posebno interesovanje kod đaka, ali i predškolaca koji su tradicionalno sa vaspitačicama obišli Šarenijadu.